To je Bestov VIP intervju. Dober večer, družba. Taj Arliš, sem z vami na Bestu in v studiu nisem več sama. Z mano je že Ivana Krunić. Ćao! Ćao Teja, pozdrav tebi i naravno za sve slušaoce Best FM-a. Pozdrav ljudi. Hvala, kako si? Sjajno sam i mnogo sam srećna i uzbuđena jer moram da vam priznam da sam ja prvi put u Sloveniji na radio stanici i hvala vam na tome, hvala vam puno na podršci, baš se radujem i našem druženju sad, a nadam se i da ćete večeras da mi dođete na nastup, ali o tom potom pričat ću vam o tome kasnije. Hvala tebi da si došla, izgledaš prelijepo danas. Hvala ti puno također. Ivana, poješ že od malih nog, glasba ti je bila položena v zibelko. Po 10 letih si prvič sodelovala na pevskem tekmovanju v osnovni šoli, tvoj glas slišimo v pesmi Kokain skupine Elitni odredi. Poznamo te skupine Luna, s katero si v času obstoja izdala kar 3 albume. Me pa zanima, a si ti vedno vedela, da boš šla na samostojno pot? Iskreno da ti kažem, jesam. Jako sam verovala i sam krenula da pevam otprilike kad sam imala 8 godina i to je, moj talent je prepoznala zapravo moja učiteljica. I tad sam krenula na dečije takmičenja, na neke televizijske dečije emisijice i nekako je sve bilo predodređeno muzici. Ja sam se bavila još nekim stvarima kao što su ples, novinarstvo, gluma i tako dalje, ali prosto muzika je prevagnula i ja sam se odlučila da je to ipak moj put. Pa sam onda malo se i školovala, išla u muzičku školu i nekako su se, kad nešto mnogo želiš, sva vrata se otvore i prosto Bog te vodi kojim putem da ideš i tako su se meni otvorila vrata i eto, ovo što si sad pomenula i kad sam sarađivala i s Elitnim odredima i sa Dr. Igijem, pa posle ulazak u grupu Luna, tako da sve su se kockice posložile i meni su se nekako otvorila ta vrata estrade, iako su svi u mojoj porodici bili u fazonu kako će onda da dospe tamo, jer nije lako doći, ali samo vredan rad, trud i eto. Pesmi Red Bull in Dupla škorpija, a sta ti dve pesmi res himni vaših košarkašev in pa zakaj? Pa to je nešto došlo do mene preko TikToka, zato što sam provalila da stalno njima na zagrevanju pred utakmicu puštaju tu pesmu i oni pevaju i zagrevaju se i onda su svi počeli Ivana, ovo izgleda nova himna košarkaša, tako da sam ja iskoristila priliku i rekao ajde da taman da objavim. Mislim, ok, ne smem sad još uvek da je pevam, ali što ne smem da objavim kada je taj snimak i kad pevaju košarkaši. Tako da baš mi je drago jer to su neki hitovi koji ostaju za sva vremena i svi se pronalaze. Eto. Članica skupine Luna si bila kar 7 let. Kateri pa je tvoj najlepši spomin iz tega obdobja? Iskreno, najlepše sećanje, nećete verovati, ovo nije šlihtanje, zaista mi smo imali najbolje nastupe i najveći uspeh u Sloveniji. Mi smo ovde pravili koncerte, bukvalno od po 5000 ljudi pa na više i te pesme koje kao što su Dupla škorpija, Tequila, Limuniso, malo Red Bulla su stvarno bili ozbiljni hitovi, tako da mogu da kažem da su koncerti koji smo pravili ovde zapravo bile moja najbolja i najlepša uspomena. I naravno nije svejedno kad otpevaš takve hitove, to je veliki uspeh. Danes smo že veliko pesmi, pa nam povej, kjera pa je tvoja najljubša? Pa nekako kao ova poslednja je najsvežija i Gospodine i onda mi je ona trenutno najdraža, ali mogu da kažem da mi je još jedna koju mnogo volim jeste Brat na brata, duetska sa Teom Tajirović i mnogo volim pesmu Varala zato što je to prva pesma koju sam sama radila i skupila hrabrost da je objavim. Kaj pa rada počneš ko ne nastupaš? Pa uglavnom najviše volim da budem sa mojim verenikom i sa našim malim Medicom, Kucom. Volimo da gledamo Netflix, filmove, serije. Sad trenutno sam uspela da ubedim mog verenika da gledamo Prijatelje. Ja sam gledala 8 puta sve sezone. Sad sam ubedila njega da krene od početka sa mnom da gleda i svidalo mu se. Tvoj najnovejši hit, Gospodine. Video spot si snimala s kačami, u spotu za Gospodine pa si tudi premagala strah pred konji. Zdaj pa mene zanima, kak je bilo snimati na konju, kako si se počutila in kaj sledi, a še imaš kakšen strah, ki bi ga rada premagala, ker si na TikToku spraševala svoje sledilce in me se zanima, a si dobila kakšno idejo? Iskreno da ti kažem, ja volim u svakom spotu da se suočim sa nekim strahom. Tako sam u ovom spotu poželjela da to bude domaća životinja, iako sam shvatila da se bolje snalazim sa divljim životinjama. Jednom sam imala škorpiju koja mi hodala po nozi, u pesmi Joj mama sam držala zmiju koju sam gledala ovako oči lagano, ali s konjem je najteže zato što on osjeća naš strah.
i moraš da budeš stvarno opušten da bi on bio opušten, ali u početku je bilo teško i ljudi to mogu da vide na TikToku, na mojim failovima koje sam objavila, ali posle kada sam se ja malo smirila, sve je proteklo ok i onda posle je bilo sve kako treba. A u sledećem spotu pa preporučuju mi svi da plivam sajkolama, na primjer. To mi je najveći inače strah. Pred 6 leti si izdala pesem Stejo Tajirović Brat na brata. Kdo je kriv za to sodelovanje? Nećete verovati, publika. Nas je publika spojila, da. Stvarno? Da. Zato što se dešavalo da i na mojim spotovima i na njenim spotovima pišu ljudi kako meni ove dve žene liče kao da su sestre, imaju istu energiju, tako bi volili duet Teja Tajirović, Ivana Krunić. I jednom je Teja baš gostovala u onaj, ne znam da se sećate, Bitter Twitter, tako nešto se zvalo, da čita tweetove o sebi. Okay. I neko je napisao tako želim duet Ivane Krunić i Teja Tajirović i kao ona, što da ne, ajde da radimo tome, i onda smo se nas dve čule. Ja sam tad javila moje ekipi s kojim sam tada sarađivala da naprave pesmu i oni su bukvalno za 2 dana napravili Brat na brata. Pozvali me da čujem demo i rekao ljudi očigledno da smo ih dobro inspirisali i sve ostalo je istorija. Jako brzo se sve odigralo i bila je jako lagana i lepa saradnja. Kaj pa ti bo najbolj ostalo u spominu snimanja Stejo? Snimanja spota? Meni su uvek najzanimljivije stvari na snimanjima failovi. I kada se desi nešto nepredviđeno ili kad nešto ne ide po planu, meni je bilo jako smešno to pošto smo imali neke scene gde ide voda po nama, pa smo kao na kiši i to, na onom krevetu crno-belom, i ta voda koja treba prska od ozgo u startu nije radila i počela prvo da malo prska, posle je počela hladna voda prvo. Te kasnije je krenula topla voda, tako da smo se nas dve smrzle ozbiljno tu, ali dobro, mi smo obe profesionalci, tako da šta god da je potrebno za spot, mi ćemo to izgurati kao što i jesmo. Kakšne so bile tvoje izkušnje iz resničnostnih šovov? Kako so vplivali na tvojo kariero in kako osebnost? Bila si v resničnostnih šovih tudi? Da, pa iskreno nikako nije uticalo je loše. Ali opet, sa jedne strane, to je na kraju sve bila jedna žrtva da bih ja upoznala svog partnera. Tako da ja sam mislila da ulazim zbog karijere, a zapravo Bog mi je pokazao da tamo ulazim samo da se žrtvujem da bi našla čoveka svog života. A što se tiče karijere, za sve ovo što danas se dešava, samo sam zaslužna ja i moj tim i naravno na prvom mjestu Bog. Kakšen pa je tvoj življenjski moto? Moj moto jeste tiha voda breg roni. U prevodu, ja volim da sve radim onako temeljno, polako, i da gradim karijeru onako stabilno, i da svaki taj stepenik koji se podigne gore bude stabilan, da ne bi lako kljoknula dole, to je spala na pod brzo, tako da uvek sam bila u fazonu ko visoko leti nisko pada, zato ja idem stepenik po stepenik, bez letenja, samo svojim zaslugama dolazim na određene pozicije na koje treba, i to je to. To je to, Ivana, hvala da si bila naša gostja. Hvala i vama i pozdrav naravno. Prvo da vam se zahvalim na podršci, a na drugom mestu da vas pozdravim i naravno sve vaše slušaoce i želim vam da trajete još 200 godina.